Najbolji arapski parfemi su konačno stigli u Srbiju, dolaze od kuće French Avenue, ali pre samih parfema ostavite, bratu, like, subscribe, zapratite me na Instagramu i TikToku, članite se u grupu i više ovo neću da spominjem Samara i mene, ok. Šta pričamo danas? Ko me prati na ovim kratkim? Ko me prati na ovim drugim društvenim mrežama da izbacujem kraći format klipova, videli ste da sam snimio kratak klip za Liquid Brun. Tako da, ali tu su još neki pored njega, čisto da pokrijemo celu priču i kao što sam rekao, da, dolaze od kuće French Avenue i krenut ću sa, mislim, 3 parfema su u pitanju, sva 3 dolaze od te kuće i 2 su klonovi Maison Crivelli parfema, Cadenza i Oud Maracuja, a jedan je klon Parfums de Marly Altair parfema. Ok, možemo da krenemo. Krenut ću sa najispeglanim udom od ova 3 parfema. Baš onako lepo legao, što se kaže. I baš je otmeno odrađen i skinut u odnosu na Maison Crivelli Oud Cadenza. Parfum se zove Cocoa Marado. Ok, baš sad neke sličnosti u nazivima nema, u smislu kao da prate taj original, ali šta ima? Ima sprejer je brutalan, ali da kažem kratak, a širok. Ma da, 1/1, znači 1/1 Maison Crivelli Oud Cadenza, znači ko je probao, ovdje dobijete apsolutno istu priču za 5400 dinara na orientalnimirisi.rs, sve ovo možete tamo ekskluzivno i najpovoljnije naći i nigde više. Iako ima negde, nema za ovu cenu i uvek napomenem, u napomeni napišete, naprimjer poručite ovo, želite da probate jedan od ova 2, napišete koji sample želite, to je dekant, možda čak može i 2 po 2,5 ml da probate više, ne znam, znači u napomeni napišite i to je to. Što imamo ovde? Ovde imamo trajanje od, pa brat bratu preko 15 sati, projekciju preko 8 sati, znači performanse su u proseku 12-13 sati konstantno oko vas. Šta je fora oko sva 3 parfema? Sada je super vreme, pala je kiša, malo je hladnije, pa može da se nosi od 6-7 uveče do kasnih sati, sitnih sati bez ikakvih problema. Ne bih lično preporučio na preko 25 stepeni da se ovo nosi, iako uvek kažem, najveći svetski parfimeri sa kojima sam pričao su rekli da miris nema pol i da miris nema godišnje doba. Ali sve u svemu, 1/1, ovde je ud jako dobro izbalansiran i ispeglan sa kombinacijom svih ovih ostalih drvenih nota, kao ima nekih tih citrusa koje ja nisam nešto uspeo da skontam. Oma dolazi ta dominacija samog parfema, kao što je i Maison Crivelli Oud Cadenza odrađen, dominacija tih srednjih i baznih nota, ali parfem koji juri performansi, koji juri trajanje i koji juri nešto da bude bukvalno 1/1 u odnosu na Maison Crivelli, stvarno i kvalitetno je odrađen. Uvek kažem, nikad neće stići taj 100% kvalitet koji ima tamo neki parfem i sama parfemska kuća, ali za 5400 dinara ovo je najbolje što se tiče skidanja klona Maison Crivelli Oud Cadenza. Imate da probate, mislim da ih ima u metu. Probajte, testirajte, poručite možda nešto drugo jeftinije sa orientalnimirisi.rs i poručite u napomeni neki dekant ovih parfema, pa testirajte pa vidite kakvo je kidanje života ovo odrađeno, ovdje iskinuto. Cocoa Marado French Avenue, ok, znači Oud Cadenza, a sad idemo sa, ovo ću reći, najtrajnijim parfemom ovde, a to je Azure Oud, a to je Maison Crivelli Oud Maracuja. Vidjet ću ovo samo jednom da prsnem, ne smijem više, mirisat će mi soba 7 godina. 1/1, 1/1 Maison Crivelli, 90%. Ovde ova marakuja još više izraženija nego tamo i ona je ovde što, ono što kažu naši stari malo psovka, ovo je ono što jebe koki, a nije petao, a to je ta izvedba marakuje ovde u ovom parfemu. Ovo traje skoro 24 sata, isto projektuje nenormalno dobro i ovde je marakuja više, znači passion fruit, kako god, više izražen i više dominira, isto idealan za ovakav tip vremena. I parfem koji je sjebo sistem u smislu da su skinuli parfem od 225 evra, 50 ml za manje od 50 evra ovde 100 ml, jeste,
jeste. Marakuja u dominaciji ima tu kombinaciju ostalih drvenastih nota, ude sve ostalo što kao fazon ima, ali marakuja je ovde naglašena. Zašto ovo ponavljam 3 puta? Da ne budete iznenađeni jer ćete imati taj malo teži vibe parfema sa marakujom koja prati celu priču i ceo blend ovih nota u ovom parfemu. I opet naglašavam, ako želite neke performanse, nešto da vam je bitno jako, da je jako, onda je ovo parfem za vas. Sve u svemu, mnogo vas me pitali, u grupi sam objavio kad će Liquid Brun, kad će ovaj. Za ovaj ovde niste mnogo pitali, ali čisto da vam otkrijem da je odličan klon skidanja Maison Crivelli Oud Cadenza, a ovo je nešto što su stvarno pokidali u smislu performansi, šta su i kako su izvukli u odnosu na sam Oud Marakuja od Maison Crivelli. Ovo je jači duplo od njega, znači duplo, tako da ko želi Maison Crivelli Oud Marakuja, da sad ne trošim vreme i priču oko toga, znate već kakav je to parfem. Ja sam pre godinu i po dana ekskluzivno imao klip o njemu, o tom parfemu. Azure Oud, najbolja zamena za Oud Marakuju, potpisujem. A sada za moju dušu i za nešto što sam se ja oduševio i smatram da je najbolje odrađeno u smislu ova ukupno 3 parfema i tih pravca i skidanja, jeste 100% skinut Parfums de Marly Altar, kako god, što bi rekao Jeremy, isto priča tako nešto. Kao što sam bio oduševljen sa Eternal Oudom koji je skinuo MFK Grand Soir 1/1 i kvalitet 1/1. Pominuli su mi u komentarima na kratkom klipu da je neko mi rekao za neku latafu, probaću je, ali imaš kišovito proleće, uveče ne znaš šta želiš da nosiš, a želiš da nosiš jako sladak, zavodnički vanilast parfem, a da je to zapravo inspiracija na parfem koji košta 285 €. Nije 350, nego 285, ok. To je onda parfem od kuće, isto French Avenue, i zove se Liquid Brun. Brunčina je stigla u Srbiju, orientalnimirisi.rs, 5400 dinara, mislim da je i besplatna poštarina. I imate u napomeni, napišite šta želite kao poklon dekant, mislim da šalju dekant od 5 ml. Ne znam kakva je fora da napišete želim 2,5 za 2, znači jedan 2,5 i drugi 2,5, da probate ova 2. To sad ja lupam, stvarno ne znam, i probajte. Ali sve u svemu, 1/1 Parfums de Marly, ceo svet je poludeo, vidim i zašto, znate da sam uvek iskreno pričao o svim tim stvarima i gde se negde razočaram u neki parfum, koliko god da ga neko hajpuje, meni se to ne sviđa i kraj. Ako kogod nešto da pljuje, a meni se sviđa, razumete šta hoću da kažem. Parfum traje preko 12 sati, isto projekte skoro 10, nenormalno dobre aure projekcije, abnormalno zavodljiva priča od strane pripadnica lepšeg pola u smislu da im ta vanila i taj gurmanski moment, taj sladunjavi ovde moment, uz ovaj vrbopuc, koji se dešava do ne znam kog aprila, kada su vam hormoni požude mnogo na nekom većem nivou, na mnogo većem nivou, ovo dodaju puta 5 damo, tako da sam imao neke situacije, ne pitajte me kako, ni šta, ni gde, ok, ali sam stvarno imao neke, ne da kažem neprijatno, ali stvarno nisam očekivao da, kada sam gostao sa pozorištem, da imam takve reakcije od pripadnice lepšeg pola kada sam nosio ovaj parfem. Eto, toliko smem da kažem, toliko i da mi ne bude tamo nešto postoje. Tako da sam imao razne stvarno prijatne situacije, ali malo onako čudne, jer nisam očekivao baš to da bude na ovaj parfem, iako mi se meni jako sviđa. Sve u svemu, parfem, kao što rekao, preko 15 sati trajanja, odlična aure, performanse, skupljač komplimenata do bolesti, 1/1 Parfums de Marly Altair, kako god. I parfum koji je stvarno kvalitetno odrađen. 5400 dinara na orientalnimirisi.rs i kad bih ja birao ovo bih bio prvi koji bi izabrao, a odmah tanka linija za ova 2. Znate da sve uvek pričam od srca, totalno iskreno, nemam potrebe da vas foliram. Tako da to je bio Liquid Brun i uopšte ostali parfemi od brenda French Avenue. Sviđa mi se bočice. Ok, i to izgleda ovako. Svakako, moj omiljen je u sredini. Stanite malo, ajde, stanite, dani. Tako da, to su 3 parfema, French Avenue, Oud Cadenza, Oud Marakuja od Maison Crivellija i Parfums de Marly Altair. Skidanje, stvarno fantastično i stvarno su sva 3. Moj omiljen je Liquid Brun, ali stvarno odlična priča. Sva 3 koštaju 5400 dinara, možete ih ekskluzivno i najpovoljnije naći na orientalnimirisi.rs. Ok,
Ljudi, i to bi bilo to za ovaj klip. Pišite u komentarima da li ste već probali ovo, kako se vama čini, kakva su vaše iskustva uopšte sa ovom kućom i svim ovim klonovima koji preplaviše ceo svet. I to je bilo to za ovaj klip. Pratite me svuda, bacite like, subscribe, idemo jako za dalje. I sljedeći klip stiže za par dana gdje ćemo ponovo još jednom pričati o malo jeftinim parfemima, a onda ide nešto malo za moju dušu. Ok, ljubi vas vaš brat i vidimo u sljedećem klipu. Ćao!